Kako mogu ja da odradim moj deo? Gospodin Perišiću, dobar dan. Dobar dan, ste dobro? Dobro, pratio sam trening. Završeno je onako kako obično biva. Ruka ruci, atmosfera dobra. Jeste, jeste. Generalno nećemo dozvolimo da rezultat iz Lazareca utiče na našu atmosferu. Je sve ono što smo mi, ja kažem, osim rezultata, na koji apsolutno nije dobar, ali postoje neke stvari na koje mi ne možemo direktno dotiče. Što upravo se mene tako, tiče, momci su odradili ono sve što smo se dogovorili, ali kažem opet, zaboravili smo već to, ne popravit ćemo se, iskorigovat ćemo neke stvari koje još možemo da iskorigujemo i već u subotu imamo novi test. Opet znamo i koliko nam je sve to bitno, spremamo se da uradimo sve šta je do nas i u to sam siguran da će tako biti. Fudbal je lepa igra, ali može veoma često da ostavi rane. Međutim, vi nemate vremena sada da vidite dosta dugo te rane, morate dalje. Ma mislim, rane u sportu, kako bih vam rekao, to je, nema šta, sad idemo da vidimo. To su najbolnije rane. Pa jesu, znate, emotivno smo se svi potrošili. Ja sam i rekao, imali smo i put, i karantin, i pripremu za tu utakmicu, i svi smo dali sve što smo mogli, onako energetski, i emotivno smo se baš ispraznili. To najbolje znamo igrači i ja, ali ja sam bio sa njima i posle utakmice, ali opet mene raduje ovo što sam danas vidio. Da oni veruju da mogu i ovu energiju i ovaj odnos koji smo danas imali na treningu, to je nešto, mislim, istoriju ne možemo da menjamo, ali možemo da utičemo na budućnost. To je ona ključna stvar. Upravo to, vaš zadatak je bio da ih vratite, da tako kažem, s obzirom da je trauma bila velika protiv Kolubare, ali nema se vremena. Video sam danas i energiju i rad, i čuli ste se vi, igrači slušaju. Mislim da je to jako bitno za ono što sledi u subotu, ali i što sledi i dalje. Nema predaha do poslednjeg zvižduka. Pa ne, naravno da nema predaha. Ja opet kažem, mi smo svi ovi momci mnogo dugo u sportu. I ja opet kažem, ima jedno, ja sam odrastao u jednoj frazi sporta, dobar si igrač onoliko koliko si dobro odigrao poslednju utakmicu. Mi smo zaboravili tu utakmicu i mi se spremamo već za sledeću. To je sad neka naša snaga unutrašnja, to je razlika od svih nas. E to i meni jeste drago što sam vidio kod igrača da su oni zaboravili to. Ja sam njima rekao, čekaj, i Bati sam rekao, bez obzira na taj prvi gol koji smo primili, to je okej, okay, ali meni je draga reakcija posle tog gola. Upravo tako, sve vrata digne. Meni je to sad žao što neću uopšte da analiziram sad tu utakmicu za ta dva sporna momenta ili grešku našeg igrača koji je sastavni deo sporta, ali meni je drago kako je cela ekipa odreagovala posle toga. Da li ono bio penal, da li ono nije bio penal, apsolutno bi mi danas sigurno imali neku drugu analizu, ali mene baš je obradovala reakcija drugog poluvremena, kad smo mi bili u deficitu, kako smo mi to odigrali. I kažem opet, mi verujemo i smatram da imamo obavezu. Ne obavezu, mislim, mi volimo ovaj sport, kako bih vam rekao, da se spremimo za subotu i to je izazov. Kakav je vikend bez utakmice, to ono što mi stvarno volimo i najiskrenije uživamo u tome, da vidimo koliko smo dobri i od čega smo. Ono što znam, ljudi me sreću da je ova nepravda tamo zabolela Piroćance, da su reagovali, međutim, zna se ko odlučuje, zna se ko treba sve ovo da na bilo koji način sankcioniše. Nikakve moći nemate, osim one sportske, futbalske, da spremite tim za subotnji meč koji je, da kažem, prvi ili sledeći u nizu koji mora da se odigra. Mora se odigra i mora se pobedi. Sad, mislim, mora, nije ni prava reč mora, ali da, cilj je pobeda. A sad kažem ono šta je bilo, ne želim uopšte se bavim s time i nije upravo moj tako deo posla da ja to bavim. Čak svi moji neki prijatelji bili tamo i svi su pod utiskom, ali kako im rekao, nije to ni prvi put. Neću se bavim s nečim na što ne mogu direktno dotići. Naravno da boli, ali ovo je naš posao. Ja opet kažem da su mi pobedili utakmicu, svi bi mi bili još bolji nego što smo bili, ali baš je sad suština subota. Hajde da vidimo, mora se vrati. Ja opet kažem, momci mogu, momci hoće, to je ono što je ključno. I znaju. I znaju, apsolutno, to nije ni sporno. Čim oni igraju, oni znaju. Ja opet kažem, sport je, mi moramo da izađemo, ne moramo, nego izaći ćemo od 4 do 6, da pružimo maksimum, tako, da pokažemo šta možemo, koliko možemo i uvek kažemo u sportu. Ako je protivnik bolje, ja ću mu čestitati, tako, ali nek mi on to pokaže na sportu, tako, neka mi on to pokaže na terenu. I ja se toga držim da ne gubim energiju na neke sporedne stvari, nego evo baš što ste vi zapazili tu energiju danas na treningu. To je nešto na što ja direktno mogu da utičem, to je na emociju tih igrača. I ja sam im već rekao u ponedljak, ljudi, neću pričamo više o Lazarecu, dva sporna momenta i naša individualna greška. Idemo dalje. Idemo dalje. Da. Bog sve vidi. Sve vidi. Da. Sve vidi. Mi, ja sam video samo Aleksu Kostića Milutinovića ovde. Pitao sam ga, još uvek ga zataže zadnja loža. Svi drugi su, vidim, u stroju. Svi drugi su tu. On jedin ima problem sa ložom i moramo da sačekamo. Naravno, to je povreda
koja ne može tako brzo da prođe, tako da ćemo s njim samo morati da budemo strpljivi. Hvala Bogu, barem svi ostali igrači su u kadru, svi se, evo videli ste i danas, nije to fraza sad samo ja da pričam, nego je važni taj vaš utisak sa strane koji ste vi videli, stvarno se trude, stvarno rade i kad neko radi pošteno, ja nemam razloga se plašim šta će biti u subotu. Ajde da u subotu kada se budemo u 6:30 videli da se radujemo. To je cilj i najiskrenije ćemo se potruditi da tako bude upravo zbog svih. Nekada Bog. Mi ćemo ga zamoliti što kaže mi uraditi sve što je do nas. Hvala lepo, srećno. Hvala, prijetno.